Prijevu je podnela stranka tužilaštva Pirot protiv nasilja, protiv NN lica, legitimno imaju pravo da podnesu, kao što su podneli i prigovor, to može svako da podnese krivičnu prijevu, kao što i mi možemo da podnesemo krivičnu prijevu protiv nosioca ove izborne liste i glasa Pirota, odgovornog lica, pravni zastupnik, toga je isto Darko Božić, kao zakonski zastupnik, za širenje panike među ljudima, za izazivanje koje možda da dovede do određenog nereda, pa tužilaštvo i organi neka rade svoj posao, a mi moramo da zaštitimo integritet i ugled izborne komisije i članova izborne komisije. Mi smo imali na republičkom nivou utvrđenu zbirnu izbornu listu gde su okončani rezultati na svim biračkim mestima, međutim, ovaj zahtev, podneti zahtev za poništaj glasanja, remeti i mi smo ukinuli taj zbirni izveštaj, doneli odluku o ukidanju i bit će podnet kada konačno bude rešen ovaj zahtev o poništenju glasanja. Na lokalu isto. Kada bude rešen prigovor, oni imaju pravo žalbe u roku od 72 sata, zavisno od toga da li će da se žale ili ne da se žale, to je stvar. Ako se žale, znači višem sudu, viši sud kad odluči, onda će biti i zavisno od toga kako odluči.